Oh, beautiful scent. Dolu zidane Rakitic kaže Petro Petri, ja ću kredeš automobil. Ja mu kažem, mora da kredem, jer Buki mi rekao da kredem automobil. I muđe mi rekao da ukradem automobil MBX 8-icu, koji će nam bude za autitore. Niko nas neće zaustaviti, jer je to naša familija autitore, koji nas niko neće zaustaviti. To je život koji će nam uvek ostati u sećanju uz mene. Dolazi muđa, kaže mene, Petre, hajde da kradeš automobil za 10 miliona, ako uspeš, dobijaš velike pare od mene i od Bukija. Ja mu kažem, važi muđo, Buki, poslušat ću vas. Evo muđo, Buki, ukrao sam automobil MX 8-icu koje ste mi rekli da uzmem iz salona. Ja mu uzmem, kažem, muđo, ovo je automobil za tebe i za Bukija, koji ste se vozite za uvek, od mene uspomene imate. Kaže Danijel Rakitić, zašto Petre kradeš automobil, ideš u zatvore za to, za krađu. Ja mu kažem, neću Danijele. Buki me spasava i muđa me spasava od kriminalci, zato što su rekli da će idem u zatvor, jer ja neću da otinem bez njih, ali su me muđa i Buki uspeli da mi spasi život. Evo, hvala njima puno sa srca. Hvala puno sa srca. Muđo, Buki, imate pozdrav od mene, veliki pozdrav za svi autitore koji su me podržali i koji me volite od sva srca. Idemo dalje, široko širimo ovu pesmu, samo ljubav za vas.